Nisam, kažem. Nije iskorišćavao. Ima čak na 6 gameova, imao je 6 puta 40-15 i ostale samo bile, i ostale samo osu bile jedna gameova prilosti. Mnogo lošno. A pre tog dana je odigrao sa Rađenom, bit će 6-3-6-3. Sparingove. Ozmo, pobedi? On nije, izgubio 6-3-6-3, ali... Pa dobro. Rađena je 6-3-5, ali...